Usluge univerzitetske biblioteke koriste različite kategorije korisnika, među kojima više od 5000 studenata Niškog univerziteta. Posebno je značajna velika zbirka domaće i strane priručne literature, magistarskih i doktorskih teza odbranjenih na Univerzitetu u Nišu. Univerzitetska biblioteka u Nišu non-stop radi sa korisnicima i za vreme epidemije koronavirusa. Tako da su se pojavljivali ravnomerno kako penzioneri i srednjoškolci, tako i naučni i stručni radnici zbog potrebe za naučnom i stručnom literaturom ili zbog potrebe za čitanjem, s obzirom da su im neke druge aktivnosti u tom periodu bile uskraćene. Režim rada biblioteke ovoga leta je celodnevni, bez skraćenja radnog vremena, od 7:30 ujutru do 19:30 uveče radnim danima. Primenjuju se sve epidemiološke mere u biblioteci i čitaonicama. Svi poštujemo neke preventivne mere, kako održavanje higijene, tako i dodatno dezinfekcija radnih prostorija i same čitaonice. Naše korisnike koji borave skoro ceo dan u čitaonici molimo da pre svega drže odstojanje. Biblioteka poseduje 3 klasične čitaonice u kojima ima sasvim dovoljno prostora, negde otprilike oko 150 slobodnih mesta. Poslednjih meseci biblioteka beleži značajno povećanje među bibliotečke razmene sa inostranstvom. Mi beležimo čak i povećanu međubibliotečku pozajmicu sa inostranstvom. U jednom trenutku, recimo od marta do aprila, ona je bila potpuno onemogućena. Međutim, očekujemo da nam u toku ove nedelje stigne knjiga iz Nemačke, nadamo se uspešno, kao deo međubibliotečke pozajmice sa inostranstvom. Univerzitetska biblioteka danas u svom fondu ima više od 90.000 knjiga i 1250 naslova časopisa svih naučnih oblasti.